Ко игра? Ja. Jesi sigur? Da. Dobro. Ja ne znam, ja samo pitam. Da, ja sam eksplodirao od strane Burića, tako je. Da. Ja sam trebao da igram na loading screenu kada ti je Sony umro. Jest, hvala ti što se mi podsjetio. Da. Ova lešina je još uvijek tu. Odbiješ da ga nosiš kući. Da, evo ga, stoji u čošku i smrdi govedo. Ucrvljava se. Ucrvljava se. Ko zna, možda će nekada da se oživi. Ako budem dao dovoljno para, što ne želim da radim, verovatno. Ja u fazonu, brate, da sam tvoje mesto uzeo bi onaj od 50 evra da još ima. Ajvo ga, gedžica, dale. Ovo je moj stari save, znači da. Igramo na mom Sonyu kojeg smo reanimirali u velikom orašiju prošlog vikenda. Yes. Išao je kod doktora. Bilo je lepo. Jeste, pili smo plager, planjanski lager. Plager je bio sjajan, moram priznati. I kada je lik iz velikog orašija pitao koji je ovo debil stavljao termalnu pastu i koju je termalnu pastu stavljao, ja sam samo mahao trepavicama i pričao neki debil iz BGA. Jesu eksplodirali oni burići gde sam ja umro? Ne sećam se, ali nećemo se vraćamo tamo više. Okej. Okay. Tako da u principu manje više smo stigli do ovde. Da, tu smo negde tu bili. Tu smo negde bili. U principu da, bilo je par ljudi koje nismo stigli da ubijemo ovde. Bio onaj plavoki lik, evo ga njegov leš ovde. Nebitno, bukvalno došao sam do Fogdora i stao. Super, ovo je mač koji si našao dole u hodniku. Da, Falcion. Fuck yeah, yes, horizontalni swipe-ovi, ponovo, prelepo. Koristimo tvoj joystick ponovo. Naravno, ne samo moj. Film. Da li i vratimo se na moj. Pošto ovo je stvarno osetan downgrade u odnosu na moj joystick, moram reći. Nisam igrao s tvojim, tako ne mogu kažem. Igraćeš na izgleda. Rešio si. Da. Sad, da li objašnjavati zašto uopšte igramo sa tvojim joystickom? A ne sa mojim, nećemo da pričamo. Zašto da ne, ja imam ekstremno masne i znojave ruke, to je sve u redu. Moji dlanovi se znoje kao svinja. Ali nije to toliki problem što se tvoji dlanovi znoje koliko sam ja, dobro, Nikola Tesla, da, nivo da. Čistunac, idiota. To je, to je tačno, da. Tako da, u principu nije problem da Veljko igre sa mojim kontrolerima, samo što ja moram da to bukvalno perem alkoholom posle svake sesije. Jao Bože, umreću već sad. Odlično. Jao Bože. Zašto se healuješ kada... Zašto sam debil? Čak nećeš i ne umreš kao čovek. Neću, bukvalno ću budem jedno beskorisan i da... I da trošim healing iteme i da budem odvratan. Nek. Ove Crescent Moon grasujemo za troška kod. Skinuo sam više energije, kako se zove, Vanguardu. Valjda se zove Vanguard? Vanguard, da. Skinuo sam u tipa 3/4 energije i opet me ubio. Pa dobro, jesi ga brem gađao magijom. Ja sam naravno inače mu ne bi skinuo 3/4 energije nikako i one-shotovao me. U principu ako te udari, gotovo je. Pa dva puta treba te udari. Mene udario jednom. Doduše, moguće je da mi energija nije bila skroz puna. Ja mislim da sam ga sa Knightom ubio. Kada flame sam resistant ring? Pa da, ali ne zapinje ga. Ti. Ne treba ti. Ti nećeš ići gore, ideš dole. Ovo gore, to nećeš sad da uzmeš. Ok. Bar mi ja mislim. Ima da cool prsten gore. Pa verujem da ima, ja ne znam kako možda stigneš do njega, to mi nije poznato. Vrlo jednostavno. Staviš anti-vatra prsten i kotrljaš se. Mhm. Ne znam šta sam uzao. Ba ne znam nije. Prsten? No. Nije. Oružje? Nije. Ne, jeste. Luk i strela. Ne, light crossbow smo pokupili na ovoj terasi. Nema ni veze. Možda ono što treba da damo stockpile... Tomasu. Šta treba njemu da daš? Ne, dali smo mu već, to jest daćemo mu. A nisi mu dao još uvijek? Da, da, da. Ornamental... Da, ornate nešto. Ornate nešto, da. Ja sam mislio da se vratio, ja sam mu dao. Jesi da si ti to pokupio kad si igrao? Jesam, i dao mu i vratili smo se i sve je bilo u redu. Nisam se setio da si mu dao, i ni bitno. Ja mislim da jesam. Svakako ćemo stockpilovati stvari. Možda grešim, ali ne sećam se. Zaboravio sam, bilo je ono, ima 2 nedelje. Ima... 3 nedelje, izvini. Da, ima više od 2 nedelje, sigurno. Ovde možda umreš od moćnog zmaja. Jep. Pa na šta je stvar, igrali smo 2 nedelje za redom i onda prošle nedelje nismo igrali jer smo sređivali Sony, tako da najviše što možda ima jeste 3 nedelje.
Okej. Okay. Nema dve ili tri nedelje, nije ni bit. Ajde, spaljuj ta govna. Beži dole, tu možete spaliti. Tu ćete spaliti. Misliš? 100%. Mislio sam da si stajao ovamo u sredini, onda bi te spalio. Dobro. Smrt fašizmu. Uzmi ovo sranje, iza tebe i moje. Čekaj, čovječe. Bravo. Želim da budem na bezbednom, koliko pa, god je to moguće. Relativno si bezbedan, odakle. Ajde, smradio sam. I ovaj ne može da spavim, da, su previše okay. Daleko. Pričali smo pre snimanja, ali nismo pričali kad je snimanje uključeno. Ova igra ne treba da bude toliko mračna i nije. Kada se igra na ovom TV-u preko HDMI-a, mi nažalost nemamo ovaj dekoder ili šta već HDCP-a, tako da ne možemo da snimamo Sony 3 sa HDMI-a, moramo koristiti komponentne kablove. Nažalost nemamo, to HDCP košta striper. Mnogo. Pa, ne znam koliko sad košta, koštalo je dobre pare svoje vremeno. Svakako nećemo dati nikakve pare. Imamo ne, capture ne. Karticu od 5000 dinara koja za naše izvini, Mićo, potrebe... 4,5 mislim da bilo. Da. Mićoslave moj, 40 evra je koštalo ovo. Snima HDMI sa bilo čega što nije 4K ili HDCP i snima bilo šta sa komponentnih kablova. Uala, drnda moj džojstik je bekep. Da. Kinezi nisu štedeli. Ne, ne. Vibromotori samo. Vibracije, znaš kako pucaju. Radi. Ja onaj džojstik koji imam drugi koji nema bateriju uopšte. Da. Ne radi mu ovaj vibracija. Pa da, pitanje da li ikad ima. Ali inače šta najgore, ja mislim da je on Six Axis koji nikad nema. Da, on je Six Axis klon. A ni ne znam da li je klon, nije. Nisam siguran jeste, da li je klon. Jeste, zato što isto ima teške palice kao ovo sranje. A kao što si video, original srpko majci. Original DualShock i original Six Axis imaju veoma lagane palice. To, pa video sam i tvoj to sad. Svaki je takav, svaki no, original je takav. Možda i dobre kopije su također takve. Gde je nađen meni... dobre kopije? Ne znam. To je meni bio inicijalni šok igranja Sony 3-ke. Kad sam video koliko je lako pomeriti palicu, ja sam mislio, okay, ovo je neka nova tehnologija, nije to moglo se napraviti tako lagano ranije, ali Sony je našao način. Ja ne mogu da opišem koliko sam ja Sony pušač kurca bio u tom momentu. U ekstremu. Mislim, sama činjenica da sam igrao Sony 3 dana kad je izašla, da sam našao način da najbolje na launch day igram to đubre, ja mislim, govori dovoljno. Okej. Okay. Ne znam koliko si plaćao tada sat vremena. Ne sećam se jer... Živ je ovaj. Oj bože. I'm gonna fucking die. You're close. Ali eto, ovaj, ne. Neću zvoliti. Ali kako me nervira tačno momenta kad hoću da... Smrade, smrljivi. Kad hoću da backstabujem, tada mi baci bombu i sjebe mi animaciju i želju za životom isto. Čekaj bre. Šta? Gde mi je quick sell? Aha, evo ga ovde. Ne znam šta je ovo. Firebomb. Firebomb. E, Firebomb je u stvari cool i treba da bude to. Ne, treba ti onaj... kako se zove ono što se maže na oružje? Terpentin. Terpentin. To ti treba. Za kraljicu. Ako hoćeš brže pa da ih ubiješ. Pa jedno i drugo, da. Pa ali jedno realno, drugo ono je previše, lako. Lako je, ali izbombardovaću, zato što nema leba nekog od Firebomba kasnije. Mislim, Terpentin manje više, Firebombovi manje. Tako da, bravo. Gde se u ovoj igrici nalazi ovaj Fire Sword ili Dragon Sword ili kako god se zove? Ili ga praviš? Ti mislim da možda ga i napraviš. Sam možda sam ga i napravio. Onaj koji si video u Gaginom... Da, Gaga Let's Playu, da. U Gaga Playu, da. U Gaga Let's Playu, izvini, Gaga Playu, da. Da, šta god. Ne sećam se stvarno. Ko zna od kad je to? Pa odavno je, mislim, kad si nabavio Sony, to je da, bilo pre jedno 4 godine, pa realno. Pa da, tako nešto. Moj ima 5, tvoj ima 4, ja mislim da je tako nešto. Da, tako nešto. Da, ali to je najlepša stvar, ono, bio sam Sony na paljenku kad sam bio klinac. I igrao sam Sony 3 dana kad je izašla, ali guess what, sigurno nisam imao para da je kupim dana kad je izašla. Bila je 700, verzija sa 60 GB je bila 725 evra. Da, ali godinu dana, ne, 2 godine kasnije.
Si ti nju kupio kada ne, ti ne, bio... ne, ja sam dve godine kasnije kupio kompjuter. Pa da, izvini, kupio kompjuter kada si imao pare za to. Da, i ona je dve godine kasnije već bila 300 i kusur evra. Pa naravno. Pojeftinila je drastično. I za te pare si kupio mnogo bolji komp nego što bi ikad kupio Sony. Apsolutno, ne, to je fora. PC gaming je tada bio najbolji što je ikad bio. Zato što meni cela poenta PC-a meni je da bude jeftinija alternativa. To je poenta. Momenta kad PC gaming prestane da bude jeftinija alternativa, može slobodno da umre. Jer to mu je glavna prednost koju ima. To. Tako da PC je dominirao. Tako su u predivnoj poziciji bili od sredine 2000-ih sve do negde 2000. Pa u stvari i većinu Sony četvorkine generacije, zato što su te konzole imale tako slabe procesore. PC, da, definitivno. E da, moj Turpentine nije ni stavljen. Jeste. Mislim, nisi ga stavio na oružje, ali tu je. Okej, okay, prvo ću da zgranem ove smradove. Dečaki, naravno. I frame rate postaje stabilan. Najstabilniji koji smo mogli da očekujemo. To što ih biješ direktno po štitovima i ubiješ ih. Ne veze, vatra je tu. Možeš da se healuješ malo. Ne treba ti, dobro, half na majte. Nisam hteo, ali eto, bio je blizu. Gorite, dečaci. Kada ubiješ njih, nesrećnike, ubija i ovoga. Jer on, otvara mu se ono, otvara ti se prostor da ga biješ. Ne, naravno. A nemaš potrebe da ubijaš sve jer nećeš dobiti više duša, nikako. Aha! I will be late to the moon. You mean half late to the moon? Reče čovjek, da, znam ja, nema potrebe i onda ide u krug i ubija sve. Sve ću ih pobiti. Ne moraš. A, ne znam. Jao ne. Nestalo ti ovaj vatre na oružju. Nema terpentina. Samo turpentine. Samo turpentine. To je jedino tad imam reakcije. Jao bože, sad će da... Ideš da ih ubijaš! Sad će me gankuju. Da, zato što si lud, zato što nema potrebe to radiš, ali eto, neko hoće da ono... I'm gonna get fucking ganked and I died! Sam si kriv. Musim od prve kraljice. Pa jesi, zato što si glupirao. Nisi teo da biješ kraljicu, nego si išao da biješ ove nesrećnike koji ne mogu ništa ti urade kad ne ideš na njih. Hteo sam to da uradim. Znam da će svi da nestanu. Kada im ubiješ ćaću, ali sam opet hteo da... I da, ali najgore od svega ne dobiješ ništa. Ne dobiješ nikakve duše, ništa ne dobiješ. Nisam ni gledao dušu, odbio sam ih iz zadovoljstva. Drago ali, mi je. Ali jebi ga. Nema veze. Pa nema veze, bukvalno nema veze. Nismo ništa izgubili, niti ćemo ništa dobiti. Kad čak ni World Tendency nismo sjebali, pa, ne jer znam da smo u soul formi. A, da, to samo kada si ovaj, u human. Samo kada si human. Ali koliko treba puta da umreš u human formu da bi sjebao World Tendency? Pa ti sjebaš World Tendency momenta. Ti kad umreš jednom u human formi, tebi World Tendency više nije pure white. Aha, okej. Okay. Ali možeš da popraviš World Tendency tako što... Op. Ako isključimo multiplayer, jedini način je ubijanjem bossova. I u principu kad ubiješ bossa oblasti, tebi Tendency postaje pure white odmah. Kad ubiješ bilo kog bossa? Pa da, pa bossa te oblasti, World Tendency ti postaje white u toj oblasti. Aha, pošto World Tendency... Yes, nije globalan, nego je lokalan. Ti možda imaš white world tendency na jednom mestu i black na drugom. Okej, okay, da. Nisam uopšte bio upozitiv. Što je još jedan od razloga zašto to toliko jebe majku kao mehanika. Zato što možeš da improvizuješ i možeš ono half black, half white da radiš u jednom ranu i obrnuto u drugom. I prelepo je. Super. Turpentine your ass. Da probamo, ne znam kakva je situacija. Ajde. Frame rate na nivou. Dobro je. Samo da ne crknem. Samo da uzmem duše, to je ono što ja želim da uradim. Bravo. Učinio si to. Pa? Ništa nije gore. Uopšte. Hoćeš. Dobro, pogodit ću zid, ali... Da, ovo satire. Dobro, naravno, ovaj mi se našao na putu, nisam ga ne video od kvalitetnog mraka koji dobijam od strane ove igrice. Ne veze.
Bukvalno kao da si u katakombama, ali u svakom jebenom... da, u svakoj oblasti u katakombama, u DS-u. Da, preko komponentnih kablova i capture kartica. Ne, malo će nam zanimljivo biti u Stonefang Mine-u. Biće ekstremno zanimljivo u Stonefang Mine-u, ali ne veze. Da li da koristim ne late, de half? Stavi half, ima 18 komada, bit će sve okej. Okay. Nego šta nego će biti. Bože, Phalanx me ubio. Pa desilo se i meni jednom kad sam igrao igricu. Okej. Okay. Okej, okay, okej, okay, super. Što najcijenije desilo se i meni. Nije kao da mi se prvi put desilo, nije kao da prvi put igram ovu igricu loše, to je svaki put. Pošto ono... Cela poenta ove igre je da uporan jebe, brate. To je jednostavno... Većina ljudi koji igra ovu igru ne zna da igra, ali većina ljudi koji igra ovu igru je obrne. I to je genij ove igre, samo treba biti uporan. Upravo. Težina je ništa posebno. Ali dobro. Ako je, mislim, kapiram da ljudi kada su prvi put igrali ovu igru da im je bio trip, sa čovjek baš. Zato što ono, nisu navikli na... Jer nema više, ima još. Jer nisu navikli na igre koje su uopšte ono, zahtevne, jer u tom trenutku je ono, Call of Duty bio najbolje sva. Pa to, mislim, zavisi kako kog. Mislim, ne znam koliko je Call of Duty ljudi igralo sad Dark Souls-a, kamoli Demon's Souls tad. U principu, ljudi koji su igrali From-ove igre, ovo je jedno od lakših From-ovih igara iz tog vremena, mislim... Armored Core je teži od ovoga. Armored Core je meni možda i zanimljiviji od ovoga do duše. Ti mnogo ja, ja volim Armored Core, AC, divan, pričat ćemo o tome kad budemo lecovali. Kingsfield jebem li ga, verovatno i to teško, znam da je užasno naporno. Tako da nije ni bitno, Kingsfield nećemo igrati. Ali pa, generalno From Away probat ćemo možda. Iskreno, iskreno ne bih ga igrao. Kingsfield je jedan govno. Kingsfield je stvarno jedan džubre. I ljudi koji pričaju da je Kingsfield preteča Souls igara također lupaju gluposti i nemaju pojma što, znači bukvalno ne znam što pričam. Okej. Okay. Miyazaki nije voleo Kingsfield igre i Miyazaki je prvi rekao da Kingsfield ni najmanje nije uticao. Jer Kingsfield Miyazakijeva igra? Ne. E pa vidi, okej okay, onda, ja sam mislio. Prva Miyazakijeva igra je Armored Core Forenser. Forenser je njegova prva. Da, Forenser je prva Miyazakijeva igra i prva sljedeća igra je Demon's Souls. I da li znaš koja igra inspirisala Miyazaki da pravi igre? Ne? Iko. To si mi jednom rekao, ali sam skroz zaboravio. Tako da je čovjek gentleman of refined taste. Da, da, yes, yes, yes. To nema nikakve veze što ti voliš tu igru. Iko je... Igru koju ja nikad nisam igrao do duše. Da, Iko je igra koju većina ljudi nije igrala, a to je najbolja igra koju je taj tim ikad napravio. Znači, zove se tim Iko i Iko je njihova najbolja igra. Shadow of the Colossus je super. Kako se zove ovo treće? Nije Lost Legacy. Kako se nešto, zove? The Last Guardian. Last Guardian, tako bravo. Neki fazon se zove, Triko se zove životinja. Last Guardian je interesantan, ali... Ko je Iko kupio Last najbolj. Guardian? Kako misliš, kupio? Kupio mi imao. Ja sam ga tebi kupio za rođendan. Je, e, bravo, tako. To, to me interesuje, samo ko me je kupio to. Odatle, odatle nam Last Guardian. Neka, lepo je imati, ja sam želao to da kupim u jednom trenutku sigurno, tako da... Last Guardian je super, zato što ako mu zabraniš da se patchuje, ako ugasiš internet kad ga staviš u Sony peticu, radi na 60 frame-ova. Momenta kad ga patchuješ, radi na 30. Kad ga patchuješ, radi na 30, o ne! Da, zato što igra ima otličan frame rate po defaultu i vrlo je... To je vrlo loša ideja na Sony u 4. Pa, kapiram da jeste. I na kraju su zaključali framerate i iskreno igrivija i bolje je igra na Sony u 4 sati. Ali na petici jednostavno na mišiće možeš da dobiješ 60 frame-ova i kada ti zaključaju framerate na 30 to postaje nemoguće. Bravo! Ovo je bilo mnogo napornije nego što sam želao da bude. Ne, ne znam. Ali 8000 duša! E, to su leveli, to je sreća i radost. Jep. Kapiram da nisi umro kad si igrao. Nisam umro, bukvalno nisam umro nijednom, ali igrao sam kao oprezna, smrdljiva pičketina i uopšte ne bi bilo zanimljivo za snimati. Mislim, pitanje koliko je ovo zanimljivo, ali ne interesuje me. Mislim, bilo bi nezanimljivo u poređenju sa ovim. Tako da... Pa kapiram, već smo ono, već si umro jednom, ja ću da umrem uskoro, verovatno ponovo, to je sve ja kad ovo igram sam,
ultra pažljivost, ultra pičkastost, ultra polako idem, štit podignut, veoma, veoma smrljivo igranje. Ja pozdravljam to, ja ne umem tako da igram igricu. Ja nekako, mislim umem, ali mnogo brzo mi dosadi i onda krenem da zalećem kao budala najveća. I naravno da umiram, to je klasika. Sad... Zahvaljujem. Oh, level up. The monumental awaits the above. Hvala ti onoliko. Jao, mora se penjem u stepenice. Jao, strašno, kao da se stvarno penješ uz Nexus. Uz Nexus stepenice. Zamisli da se pentraš uz ovo bez Gelendera, brate. Pa, kao i svako peo bi se veoma pažljivo. Kao što ti igraš igricu, tako bi se ja peo uz stepenice. Ja ne znam, brate. Išao bi u zid, jednostavno, nema tu pitanja. Mada ima deo gde nemaš ni s jedne ni s druge strane zid, to je veoma jebena varijanta. Još ovo su neke mermerne, uvlačane. Nisi dao čoveku, čekaj da pričamo. Stepenice. Herpin. That belongs to my daughter. Eto, Stockpile Thomas nije dobio Herpin. Pa, zato što se nisi vratio u Nexus. Nisi ni pričao sa ljudima, ili jesi? Mislim da mu je voice actor promenjen u remake-u. Mislim da sam rekao suprotno toga u prvoj epizodi ovoga, ali izdala sam se zajebao. Stockpile Thomas je, ja mislim, novi lik. Pa dobro. I bolji lik. U remake-u, da. You're a saint. Thank you. Oh, it's not much, but please, I'm a bit ashamed to say, but I found it. It's not much, samo drugi najbolji prsten u igrici. Je dest? Da. Anyway, I feel koji you should have it. Sveđaviš. It will be happier in you. Ah, Herculean strength. Dobro, stavit ću ga apsolutno istog momenta. Pa sad kad si human, umjesto Kling Ringa bez ikakvog razmišljanja, pa da. Ja to što Kling Ring sad ne radi ništa. Of course. Je li, a gde nam je... Šta? Gde nam je Ring of Thieves? Moguće, ja ga nisam podigao. Bio je tamo kada je onaj skočio. Tamo... Da, iza da, Rika čijeg imena. Uzo. Nikad nećemo se setimo. Moguće, ja ga nisam uzao. Morat ćemo da se vratimo tamo pre nego što odemo u sljedeću oblast koju budemo otišli. Ok, slobodno. I would be happy to... Hvala ti. Nego daj da... zašto ne? Deposit. Šta deposit. God da... Deposit. Deposit. Da ostavimo gluposti koje nam ne trebaju. A tipa... to je većina stvari. Većina stvari, definitivno. Bakler, jer mi koristimo da. Da, ekvipovanje. I katalist, naravno. Crossbow napolje, spear napolje, rapier napolje. Da. Bar jedno od ta dva izbaci, zamolio bih te. Mailbreaker napolje, bastardo napolje. U stvari, ono što trebaš da uradiš posle pričanja sa Monumentalom i level upovanja je, to nosimo, to nam je da ostaješ odeš... Ostalo. Pa i ovo ostaješ. Koga da, je da odeš u Shrine of Storms i uzmeš oružje s kojim ćemo da obrnemo igru. Kao što rekao, kad odemo u Shrine of Storms, da bi nastavili i ubili prvu kraljicu u Shrine of Storms, trebao bi nam Thieves Ring ili Ring of Sneak ili kako da se zove. Da li treba da ubijemo prvu kraljicu u Shine of Stormzu? To nije kraljica, misliš na onog debelog smrada. Pa, to jeste prva kraljica. Mislim, među kraljica. Ne debelog, nego prvu kraljicu. Nećemo mi da idemo kroz ceo Shine of Storms odmah. Ja zašto mislim da nema potrebe. Pa ja mislim da bi bilo okej. Okay. Tamo se ide za duše, beše. Tamo najviše se, duša dobiješ. Da, i da bi uzao štit koji nam treba, a to je kada ubijemo ovog, dobijemo taj štit. Dobro, okej, štit i oružje. I oružje, tako da, je, na početku, malte ne na početku. Pa to, zato sam fazonu, bar da odemo tamo i da uzmemo to. Negde na početku, ja u stvari nije na početku uopšte. Šta? Oklop koji ćemo nositi doveka je odeća koju nosi, kako se zove lik za kojim ova umbasa likuša thrstuje. Odvratno sam ovo objasnio. Brate, ja ne znam. Ja ne znam da je Saint-Urbain. Saint-Urbain je u Shine of Stormsu isto, njega oslobađaš. Tako što dozvoliš da te patches gurne dole. A dole je Saint-Urbain, ja se ne sjećam. Mislim, sjećam se, ali sjećam se sam pao, ali ne sjećam se Saint-Urbaina uopšte. Da, dole je Urbain i ono što on nosi je manje više najbolja stvar koju možeš da nosiš kao mag. I izgleda mnogo cool. Doduše, u remake-u ga se sjećam kako izgleda za nevjerovatno. Mislim da su i njoj promenili lumicu. Mada zvuče slično. Oh,
Ali kad mi će mi kaže Umbasa? Rekla ti prvi put. Da li? Ne, moraš više puta pričati da bi dobio samo... Ne, ne, možda ja grešim. Op, op, zato što smo oslobodili čoveka. You must be another disciple of God. I too am on a quest to fight the demons. Dobro, ovo je užasna gluma. Katastrofa. Ali, ne, ali ono što je također fascinantno u vezi ove igre je to što je ceo voice acting od startu bio na engleskom. Čak i u japanskoj verziji igre. Dakle, prva originalna verzija ove igre koju je Sony publishao u Japanu, ono, ceo UI i titlovi i sve na japanskom, ali oni pričaju na engleskom. A, cool. Ne kapiram koja je poenta toga bila, ali... Ono što mene interesuje, Chibo, Remember Miracle. Šta to znači i kako možeš da se setiš Miracle? Pa tako što moraš da imaš slotove za Miracles i onda tu biraš koji će da budu ekvipovani, ja mislim. A, moguće, moguće, moguće. Hidden Souls. Miracle. Mi, ja mislim, trenutno nemamo alat sa kojim se Miracle baca. Moguće. Nismo magovi, a nismo... Da. Nećemo heal da stavimo. Da nećemo, kupimo za 5000 duša. Apsolutno, nećemo to sada radimo. A heavenly act. A the acts of demons. Ah, we are the demons, John. And we are the demons. To je to, brate. They have similar effects, and yet one is clearly evil, and the other... Obožavam ovo. Obožavam ovo. Što je najcrnije, ovo je super, mislim... samo da gluma nije ovoliko dobro. Ovo je super napisano, samo da je dobro pročitano. Kao stvari su vrlo slične, samo što je jedna očigledno zla, druga očigledno dobra. Manje više sve promjene u remake-u su poboljšanje, a ima jako malo promjena. But was of no use to him, and now I have run away and abandoned his honorableness. Stramota. Jer imaš nešto da mi prodaš, ono... Nemo ništa za tebe. I have not the strength to punish myself. Šegrt... Da ga koknem, pošto kuka da ga kazi. Ne, ludaku. Ima neki magov šegrt koji je sa druge strane, koji može da te uči magijama. Da. Pa onda možeš njegovog gazdu da oslobodiš, ali to je sve kurac, zato što Jurija je najbitnija. Juriju oslobađamo. Jurija je veštica, da. Jurija je legenda. Dobro, hvala ti. Okej, nismo oslobodili nikoga više. Ne možemo da pričamo sa magom. Ali neki ljudi su tu u startu, mislim. Pa da, ali... Sa druge strane Nexusa možda. Okej, provjerit ćemo. Pošto tamo su magovi, naravno ne žele da pričaju sa... Bednikom, ali mi nismo bednici. Oni ne žele da pričaju sa klericima ili sa čime već. U tom ćošku je Jurija kad je oslobodiš, ja mislim... Nema ovde... Oh, vidi ga! Vi, dečka. Da, to je Sage Freakov nosač trave. Naravno, da jeste. Stvarno, i ovaj gluma je... Bukvalno našli su nekoga u Japanu, nekog Amera i bili u fazonu Tebra, ajde. Learn spells. Flame toss. Za 1000, pazi! Nemoj, ništa ovde zanimljivo nije. Ali za 1000. Ili enchant weapon, znači da nam uvijek bude magično oružje. To ne, stvarno. I ne vredi 5000. Pa ništa ovdje ne vredi para koje ga da, dobro. Ništa ne vredi. Demon's prank. Sound is far off place. Dobro. Generate a loud sound in a far off place. Mislim, ne treba nam decoy octopus. Cloak. Support spell. Hides one presence. Making it difficult to be seen by enemy. Ekstremno je jeftino, ali... Jeste, i to bi nam trebalo i ne treba nam onda prsten. Ovaj prsten. Eto, cloak thyself. I will. To je to. Cloak thyself, myself. Frake is a great sage who systemized the magic of the soul arts to make it possible for human imitation. By observing the state of Boletaria and the demons within it, he's likely to pave the way for greater things. Super. All the more reason that I must meet Frake as soon as possible. Razumeo. Da, ali zato neću da mrdnem dupetom. Iz Nexusa. Jer ima samo jednu. Dobro, nabit ćemo ga možda i sad. Hvala ti, hvala ti onoliko. Molim te, uradi nešto ekstremno bitno za mene što ja nemam nameru da radim, ali si nebitan. Da, u principu ti si goveda. Uradim za tebe samo zato što si tu, inače ne bi gledao tebe.
Da li mogu odmah se nabuđim ili moram prvo da odem gore? Otići ću gore. Ja mislim da moraš prvo da odeš gore. Otići ću, prošetat ću. Svi koji su dobro odradili svoj posao ovde po pitanju glume su ostali. Kao, na primjer, da, ova dva kovača. Da, zaboravio sam kako zovu. Zaboravio sam i ja. Uglavnom je samo Frampt, a znam da nije Frampt. Definitivno nije Frampt. Vidjet ćemo kada budemo otišli kod njih. Frampt i Kath, njih se sećam još uvijek. Oni veoma su specifični i po izgledu i po stvarima o kojim pričaju, tako da razumijem zašto ih se sećaš. I mada i ovi, ovi carevi isto imaju. E, jedan se zove Ed, a bravo. Drugi... O, prvi, no, ovaj je Ed, a drugi danas kako zove. Ali cijela stvar je, da, sećaš se Frampta zato što... i prvo igrao si više ovaj Dark Souls nego što si igrao Demon Souls. Evo su ovde. Yes. Igrao si mnogo puta više. Znaš zašto se sećam Frampta? Zato što se sećam onoga što smo pričali o Framptu kad smo lecovali keca. Neću sad da se ponavljam, teške gluposti su u pitanju. Uvijek bile. Tako da sećam se s kim sam poredio Frampta. I kakve sam kretenske analogije pravio. To je toliko davno bilo, to nisam ja radio. To je radila osoba sa mojim imenom pre 4 godine. Iskreno zaboravio sam šta si sve pričao i sada bi možda morao... To je dobro. Možda bi morao ponovno gledam naš Let's Play. Slobodno. Dark Souls za 1. Ja mislim da je 3. epizoda ili 4. Hvala ti. Moje kenjenje o Framptu. Ali zar se Frampt ne pojavljuje mnogo, mnogo kasnije kod nas? Ili samo smo pričali o njemu ovako? Samo smo pričali o njemu ovako. Super, super. Negde kod Sam's Funhouse. Super. Ne bi mi bilo teško da gledam ponovo ovaj Let's Play Dark Souls. Meni je ponovno super. Da, sada ćeš obrnuti ovu igru prvi put. Jep. Ja mislim, video sam obrnuće i na Sonyu 5 kad si obrnuo. Da. Što je potpuno isto kao i na Sonyu 3, koliko znam. Da. Ali dobro, prvi put ću videti ovdje. Monumental je super glumac. I ili je potpuno isti u... Ili je isti u remake-u, ili je glas koji je jako, jako sličan. Tako da nije ni bitno. Pa dobro, verujem da je, da je dobar. Ne sjećam se u nas... Pa ne, nego ovdje, pa to... Ovdje je super. Ovdje je super, zato je ostao, mislim... Ili je ista osoba, ili neko emulira ovo. Pa ga nisu nabavili ili nju, pošto ja ne znam da li je ovo muški ili ženski glas. Ovo je žensko. I meni zvuči kao žensko. Pa je nisu nabavili, vjerovatno, zato što nisu nabavili. Pa dobro, mislim, nisu ni morali, a realno, ako nisu mogli da nabave, onda su... Možda i probali da je emuliraju sa nekim mnogo dobrim glasovnim glumcem koji možda oponaša isto. Dobro, mislim, ovo je bila jeftina igra. Mislim, ekstremno, produkcija da. Ovoga, ovo je prilično, ono, daj Bože, srednje budžetna video igra. Svojevremeno bila. I manje više je bila osuđena na propast. Većina tima nije verovala u igru. I zato su uradili šta su hteli. I odatle i World Tendency... I ovako uvrnut multiplayer i tolika skrivanja pravila igre u principu i funkcije i mehanike. Čekaj, kažeš da stvarno polovina nije verovala uopšte? Da. Ovo je bio propali projekat u principu u Fromu. Interesantno. Now it is your turn, if not. Slučajno sam prekinuo nešto što je tela kaže, to je veliki problem. Naravno da nije, Čibab. Accept the mission. We are fortunate indeed to have you. Ako pritisnem PS dugme, da li će se prekinuti snimanje ili neće? Neće. Da im bateriju. Dobre, it's good. Yes, the bosom. Bosom is safe. The bosom is good, the bosom is safe. Fans are safe. Ko uhvati referencu. Ja nisam, tako da. Zato dobija bodove od mene. Fandos are safe-u. Stvarno nemam ideju. Dakle, iz čega je, niti ću pokušavam da odkoneknem. Tako da, da nije bitno, ne mogu da objašnjam previše. Nema, nemoj se optrećuješ. Jebeš to sve. Potpuno nebitno. Idemo dalje, idemo da nastavimo dalje istim ovaj... Ne! Ne! Nabuđi se čoveče i Shrine of Storms. Shrine of Storms! Zašto da ne? Mislim, ja sam mislio da želimo da ubijemo čoveka, kako se zove?
Tower Knighta. Tower Knighta, da. I onda da nastavimo. Ali okej, okay, ako ti kažeš da idemo u Shrine of Storm. Čisto da bi uzeli mač. Okej, okay, može, može. Ja bi išao i u Valley of Defilement da uzmem quote unquote oklop, ali mislim da nije na početku oblasti, nego je negde u drugom ili trećem delu, tako da se ne isplati. Ja slušam tebe, Čibo. Tako da ću uraditi... Oh! Tako da ću uraditi ono što ti kažeš. Hvala ti, predivan si. Yes. Maiden controlling human souls. What is it? Dost thou seek soul? Yes, I seek soul. I doth seek it. Thou requirest strength. Jer ista glumica? Yes. Ali mislim da je sve snimljeno ponovo. Zato što ovaj put nisu koristili mikrofone od 35 evra. Kao što mi koristimo, jel te? Da li naši... Ja mislim da su naši jeftiniji. Ja mislim da su naši tipa 30 evra po mikrofonu. Moguće, moguće. Čak i 30 dolara u principu u nekoj normalnoj zemlji, jel? Da. Intelligence diže soul memory. Koliko nama treba... Ako kliknem, da li će zapamtiti? Mač hoće samo piči. Hoću im koliko... Ah, moraš odmah. To ne, ne pokaže ti ni šta će da... Da, dobro, pokazuje okay. Ti da nećeš dobiti, da ti neće dići... Da, diže samo intelligence za jedan. Da, ali ne, to ne pokazuje ti apsolutno ništa. Ne znam da li će dobiti. Pokazuje ti, sa leve strane ti pokazuje koliko imaš, a sa desne koliko ćeš dobiti. Idi na cancel. Ne, on pokazuje da... Okay. Pokazuje ti da ti još uvek ne daje memory za to. Tako da možda aha, treba da buđiš magic da bi to dobro da pokazuje, da. Ne, intelligence buđić jer ne bi ti on pokazivao. Čekaj, opa, idem magic. Landing. Physical defense, magic. Ok. Da. Evo ti magic. Physical da defense magic power. Da, upravo si. Ovo miracle memory, to je ok. Jep, treba će nam... Luck nam treba ili nam ne treba? Ma jok, bolji je drop rate i navodno je ok statistika samo u Demon Souls-u. Da, zvanično, da. Luck čak i ovdje. Šta da buđim Čibu po tvom nahođenju, šta misliš? Klasikas plus int, znači wit, strength, dex, int. Wit nam daje, pa, neke stvari, diže stvari, ajde jebeška. Moramo da dižemo wit. Ne moramo dva levela, ali dobro. Ovo dva levela, nisam, pazi, ni 1000 duša nije otišlo. A da, tačno. Tako da, intelligence daje MP, onako daje ga finu količinu. I spell memory, tu smo. Sad može strength za dečake, može malo dexa, može malo svega. Može i magic, kao pičku materiju. Ali magic power, sorry, da, magic treba power za 100. Uvek će trebati stvari. Treba će još malo vit, još malo vit, ja mislim da bi može, bio naravno. Ok, skroz. Mm-hmm, može malo mm-hmm. End. Ej, equip burden i stamina, i još malo. Okay. Još malo. Ja okay, dobro, okay. Sad možeš, ako ovo, imaš neke više, patetične aha, duše za mrvljenje, možda bi mogao da kupiš enchant, ne enchant, nego kako ono da budeš ghost, da budeš nevidljiv čovjek, hajde. Ona magija koju si hteo da kupiš. A, kupio sam je. Već si je kupio prelepo. Ušte sam ja gledao dok si ti igrao, nemam pojma. Da, i to ću raditi sad. Mora da neko čovjeka koji to može da mi dopusti. Može mi to završi. Može da mi završi to, da. Please, dečak. Are you begging for a magic lesson? I beg for magic lessons, jednostavno, to je to. Cloak. Give me the cloak. Ja, mislim da smo obezbeđeni. Naravno. Razumijem te u potpunosti i slažem se sa tobom. Cloakuj se sad, da vidimo na koju, kako to funkcioniš. I'm cloaked. Na apsolutno onaj način na koji smo očekivali da bude. Yes, I have met the last of monumentals. Yeah. Jesu budale, slažem se. Sve to treba. Znači, idemo u Shrine of Storms. Yes. Koji je sa ove strane. Yes. I koji je ovdje, ja mislim. Ne, to je... Chieftain, da, to je Defilement. Tako je. Shadowman. Shadowman! Let's go. Idemo, napredujemo. Napredak je očigledan. Da. Idemo napred. Bjor. Bjor je valjda lik kojeg oslobađaš u boletarijanskom kazamatu, ja mislim da stoji. Da, treba nađeš ključ.
Da, to je kada ubiješ onoga Tower Knighta i postoga. Da, to je malo pre penetratora, ja mislim, zato što on može da te... Ali penetrator se zove. Ne, i njegov dizajn i njegovo ime i njegov moveset jebeno kidaju. To je jedan od najboljih boss fightova u celom serijalu. Penetrator jebeni car. Verujem da jeste. Da li se sećaš šta se desilo kad smo sjebali Soul Tendency na Sony petici i onda se ovdje sponovao onaj crveni smrad? Yep. Kojeg smo, to je bukvalno bilo, okej, sat vremena je otišlo samo na ubijanje njega. Da, bukvalno smo igrali 40 i plus minuta je bilo ubijanje samo tog nesrećenika koji se ovdje pojavljuje. A najgore od svega mislim da smo čak imali ono mač koji treba da ga ubije. I njega kad ubiješ dobijaš cool oružje. A kako ne mogu da potrafim da ga... Da li je to ona katana koja tebi skida energiju? Nešto tako, dobijaš okej gimmick oružje koje jedino tako možeš da dobiješ. Zašto ne mogu da ga backstabujem? A zato što nisi, treba da ti se vrati osjećaj za to. Da li iskoristim... Da. Ma da. Treba sam half. Da sam bio pametan, koristio bi sad... Ova voli leze. Kurac. Pa, na šta? E, također, da. Zašto da ne? Poznato je da ovdje vole da dođu da te napadaju, ono, bez veze. Ovaj lik... Će da dođe? Uopće nije impresioniran tvojim cloakom. Pa ovaj nije, zato što me vidio od ranije, ali... Ovi dečaci od uzgore će biti impresionirani! Možda i neće. Oh! Ubao sam ga. Yes. U dupe čarno. Da. Mogu si ovog da... Ovako? Možeš moći da ga gekneš sa iz igrice, da... Out Gekni of the ring! Će. Ne znam koliko dugo traje, mislim da da, to je pokazatelj da je ekstremno kratko traje. Oooo, vidi ga! Ne samo da kratko traje, nego je skoro pa kompletno beskorisno. Yep. Ah, gank squad, get ganked, my friend. Jesam ga promašio, yes, I did. Health! Dobro, stamina napredak se osjeća. Da, da, im stamine za... da preživim na... I bleeding, ono! Čibo, ja bi ti zamolio da uzmeš ove duše. Mada ih nema mnogo i da uzmeš ovaj... Da uzmeš to oružje i to da... To su zvuko i mene koji brišem mast sa ovog joysticka koristit ćemo i duks. Ta mast lečit će. Lekovita mast, treba da oližem ovaj joystick. Skinuo sam prsten. E da, nema veze. I onda umro, mislim, veoma brzo, što je stvarno ono, svaka mi čast. I nešto je najgore, mislim da Rapier skida mnogo više u backstabu. Ne veze. Okej, okay, ovo nije fair. Pa... Ne veze. Okej, okay, ajde, dobro, znam, potrljaš se, to je cool, ti si car. Now die. Neće on brzo. Okej. Okay. Fragrant mora se žrtvuje. Fragrant, buđi, Herculean Strength nam trenutno ne treba, tako da preživet ćemo. Da, on samo burden izgleda da buđi. Da, i još jedna stvar, ako nam ne treba, late. Ne treba, a zašto si stvonio, aha, da staviš po redu, okej. Okay. To je to u principu za sad. To je sasvim okej. Okay. Pošto ja konstantno duše. Zaboravljam da... To je razlika između half i late. Zato što nekako ne očekujem da dobijamo late toliko early. Nisam trebao da držim blok. Okej. Okay. Čivo, ovo ne ide kako smo se nadali, ja mislim. Također, ovo skida ekstremno malo energije. Ekstremno, backstab! Nije trećinu skino. Slabije je zato što je ovo slicing and dicing. Da, znam, ali stvarno, zato kažem Rapier je lepa opcija. Bravo. Oni su slabi na magiji. Iza tebe imaš nešto što ja nisam uzeo malo pre. Gde iza mene? Desno. Ovde? Ne, to je levo, desno sam. To, Late Moon! Ili mi se učini da je Late Moon? Ne znam, toliko sam brzo kliknuo da jednostavno nije imalo teorije. Ja vidim šta se koji kurac tu dešava. Sad će ovaj da krene ka tebi, tako da... Da, that's the point. Ah! Proštanje jebenog. Probavita je zajebana situacija. I,
Kenjera epskih proporcija, moraš da povezmeš jer će ti ubije kruštit. to sam teo da kažem. Epska Kenjara mi nije na listi stvari koje bih rekao ovde. Ali dobro, nema veze. Nema veze. Evo, uzet ćemo to oružje. Ja mislim da je vreme. Ok, pravi let's play u stvari počinje ovde. Sad, upravo trenutno počinje. Pretvarat ćemo se da je malo čas rekord kliknut. Izgleda je backstabovanje tih gmazdova malkice jebenije nego standardno backstabovanje. Pa jeste, zato što do duše stvarno mislim jedan lepo količinu. Klizovi mali smradovi. Jesu, odvrtni su. Moraš tačno da se namestiš. Ne, ma izgleda ih slicing and dicing jebe. I magija svakako, tako da magični slicing je jednostavno šta? Najbolje rješenje protiv njih, to je konačno rješenje za njih. Gde je naš... Evo ga. Naše cenjene duše. Sad si mogu da mu... Ali dobro. Pa mogo sam da je. I, mislim stvarno ono, sad si mogu da mu skineš 20% energije. Ono, šta god. Ali pogledaj koliko sam ja lepo postavljen kod njega. I ne mogu da ga backstabam. Ja stvarno ne znam šta treba da... Aj, daj. Navijam da uginemo dok igramo ovu igricu, ja stvarno ne znam. Koliko vremena igramo ovo? Ne mogu da vidim odavde. Lepo je što laptop ne gasi ekran. Ja svakom, pa radi. Dobro, zato što radi program, tako da, ok, pozdravljam. Pa, da, ali mislim da je StinkyPad gasio ekran. StinkyPad jeste gasio ekran, ali nije se gasio, tako da, ok. Ok, da, ok, slažem se, sve u redu. Bože, razumao si smrljivi moveset. Ne, ja sam rekao nešto potpuno ono očigledno, ali u redu. Pazi, skidaš mu finu količinu, mislim, ti skidaš mu R2 13. Skida finu količinu. A to je 13, je bilo R2, divno. Ne, 28. Dobre. Okej. Okay. Ne, nećemo se zajebamo više sad. Ne, ja mislim da ne bi trebalo. Mislim da bi trebalo da uzmiš duše, ja to preporučujem. Duše su cool, nemam ništa protiv njih. Čekaš da on priđe. Neće priđe dok ti ne priđeš. To je kao. Backstab. E, stunlock je cool stvar. Jeste, stunlock je ekstra stvar. Nestabilne površine po kojima hodamo su problem. Problem je... Svašta je u igrici problem. Ne mislim na igricu, mislim na ovu oblast specifično. A, dobro. Jao bože. Bravo, bravo, pozdrav. Samo Bloodborne taktike, samo spamu R1 i tako ćeš pobediti jednostavno. Uzmi te duše, ti 1500 duša, ako ih ima i toliko. Evo sad ćemo. Eto je jedan level 100%. Mićo, skoro 3000. Mićo slave. To je... Mićo draže. Gađaj koga god hoćeš od njih dvojice. Ovo će te juri dok te ne stigne, ja što ne znam zašto bežiš. Da bi mogao lakše da izbjegavam strele su si izbjegao magično, pogotovo kad udare se leđa. Ovo je bilo genijalno od mene, ali duše su sada lakše za pokupiti. Da, slažem se, ovo taktički, veoma potkovno bilo. Ovo je dobar napredak bio. sad ćemo to da uradimo, mislim da ću opravamo ovo. Protiv ovog jednog smrada. Da vidim samo kakva je situacija. Okay. Na primjer... Slabi su na magiju. Na primjer, zašto to ne bi radili? I 300 duša po čoveku mrtvom, što je za nas... Za nas sirotinju! Količina. Definitivno. Duše su ovde. Odi mi, dođi mi. I dok god mi kupimo duše posle smrti, mi napredujemo. To je tačno. To je najlepša stvar u vezi ove video igre. Hoćeš. I to je stun lokovanje. Swing and a miss. Swing and a hit. Naravno, on ima domet koji je 15 puta. Također i ovaj ima domet. Već nego tvoj. Video ga je, video me i došao je. Kotrljanje unazad možda ne najmudriji potez ikada kada on krene to da radi, ali jednostavno naš majmunski gušterski mozak
nam to kaže. Također držanje bloka je dobro u većini situacija, ali ne u toj, zato što da si spustio blok ne bi te udario. Moram se sklonim i da se healujem. Da. Gušterski mozak. Uspeo si. Gušterski mozak je uradio svoje. Shard of Bloodstone, to će nam... Bloodstone. Blood... Šta je god da je pisalo? Bladestone. Bladestone. Bloodstone. Jedan. Dva. Mrtav! Odlično. African Bloodstone. A sada... Ovo je stvarno... Ovo ne vredi tih 500 duša što su nam jebeno uzeli, brate. Kako ne vredit ćemo? Kada vredi, pogledaj sad ovo. Jedan je krenuo, nisu krenula dvojica. Jedan je krenuo. Mislim da je to zato što si ubio ovog drugog. Ne, nego zato što drugi je... Ne, nego zato što je Cloak sve uradio. Cloak je namestio da ovaj drugi... Cloak jeste, zato što ima još jedan čovjek. Ako se ne sjećaš ovdje gore na vrhu. Okej. Gledaj, gledaj ovo, nisi ovo očekivo, pogledaj ga. Evo ga ovdje, stoji i gleda, pogledaj ga. Mislim da njega nismo stigli da agrujemo nikad do sada. Jesmo, bukvalno onaj put kad su mene ubili. A umri više, ugini. I pogledaj, gađaju me strelama iz, ono, pod uzgore na zidinama su iznad vrata. Da li, mislim, ljudi, daleko je. Jebi ga, ovo vide. Okej, okej. Dečak, vreme je za patnju, sertifikovanu patnicu jednu. E, sad ću ti kažem ja nešto. Šta? Ništa smešno ovdje nije, Čibo. Iskoristit ću poslednji kresen. E, tu smo. Evo ga, Bloodstone, još jedan. Taj Bloodstone je pravi. Ej, snima igrice. Odlično, treba nam taj snimak. Vrlo potreban u ovim teškim vremenima. Teška vremena, prijatelji moji. Renowned Hero, mislim, ne znam koliko je to duša. Tipa pa, Hiljadarka, možda čak i dve. Možda čak i dve. Ne, ne. Talisman of God. Verovatno ćemo to da koristimo u levoj ruci do kraja igre. Zato što nešto se nisam... proslavio pronalasku talismana, ne znam ni koliko ih ima. Ima ih dovoljno. Ja sam šta, ih nalazio. Šta god. Ja sam ih nalazio, stvarno ih ima mnogo boljih od ovoga, ali okej, okay, koristimo talisman god, koji imamo. Ne, ako nađemo, nađemo bolji talisman, da idemo, da, talismanovat ćemo bolji. Bojim se da ovdje ima neka... Zamkica, da. Naravno da ima. Ohohoho. Niko ništa, odlično. Da li ćeš, da, to sam te o te pitam, da li ćeš da se cloakuješ? Jok, neću se cloakujem, hoću ga... Kako će da se soleruješ? Kako će da te... Op! Probavita. Pazi, slabije je on na magiju, problem je što ima mnogo energije. To je tačno. Tako da... Chainovanje backstabova je lekić za njega i njega je lakše backstabovati nego njegove drugare. Jeste, kada skoči je mnogo lepo stvar. Da. Tome se nadam. Op. Op, mogu si sad. Mi nije kasno. Mnogo malo skida. Ali skinu si mi već pola energije, tako da šta god. Frustrirao si ga sa ovim potezom. Jao bože, da li će stvarno da nam dozvoli? Nego šta će. Mmm. 5000 duša, ja bi se vratio. Ja mislim da smo uradili ovo. To je to, jebe Shine of Storms. Zato zbog toga smo i došli. Ekvipuj to govno sad odmah, vidi da li imamo stat. Pa trebalo bi da imamo, ne znam šta može da traži, a da mi nemamo. Magiju neku. Možda traži kurac. Idemo da iskoristimo ovih 5700 duša za jedno 3 levela sigurno, možda i 4. Jep. I onda idemo gde god hoćeš. I onda možemo gde god. Onda lepa možemo. Stvar u vezi Demon Souls-a. Stvarno možemo da idemo bilo gde. Dobro, ja bi ovo nastavio, ali okej. Okay. Vratio bi se u Shrine? Pa da. Iskreno, prvo bi ubio Tower Knighta i onda bi otišao u Shrine prvi put. Evo su, Baldwin! Sluči. Da, Baldwin, jed. Gde si, ženo? Daj mi taj level up. More than ever. Of course. I seekest the fuck out of soul power right now. Koliko mi levela imamo? Ček da imamo koliko će mi kaže. 1039 duša. Realno će biti... Možda li nije loše raditi Shine of Storm na početku, zato što gumila duša? Da. Šta bi budžet ćemo? Šta želiš da budžimo? Šta god, ne možeš pogrešiti. Intelligence...
intelligence. Koliko nam daje magije? Daje nam 127. Ajmo wit, ajmo strength, ajmo endurance. Wit nam daje wit. 16. Wit. Wit. Daje nam ništa. Nije ništa, sve to dobro. Jebote intelligence, ok, sipo si 5 level u intelligence, to je cool, ali jesam. Ajmo nešto da ostavimo i za strength, dex? I za dex. Ili na, strength. Zato što na kraju krajeva ipak koristim oružje koje se, mislim, skalira sa oba. Vidjet ćemo posle. Candles lit. I have... I finished my job. Ona je najbolja... Ja ne znam kako se zove ta uloga u Souls igrama, ali... Da li ona ili Doll? Ko je veći šmeker u stvari? Ona je meni draža od Dolla. Mada gotivim Doll. Doll mi je draža od bilo koga. Dobro, Firekeeper. Da li da ostavljam ove duše? Firekeeperka... U Dark Souls Ketsu nema jebeni jezik, tako da, da. Njena predivna ličnost nije došla do izražaja. Ono što ću kažem je nešto što sam rekao u prošloj epizodi ili u preprošloj pogrešio, a to je da jače trave ne traže više prostora za skladištenje, ali bez obzira mislim da treba da ih ostavljamo kod čoveka, jer ovo je ipak... E, da, tačno. Tačno. I ovo šta će nam Lotus Hill... Poison. U Demon's Souls originalu trava je izgleda iste težine. U Demon's Souls remake-u nadrkanija trava je teža. Zbilja. E! Tako da, Mićo! Depozit kamenje. Sve. Da. Svo kamenje depozit i onda kad nam bude... Depozit. Disposit. I onda kad nam bude trebalo ćemo da ga koristimo. Ovo ćemo da ostavimo. Da, sve to nam treba. Ovo je sve što nam treba. Ovo je sve nam što treba. Nam... Sve je okej. Okay. Imamo Old Spices. Da, ostavit ćemo to. Pa, ne znam šta će nam Alajde. Bleeding. Pa, nisu dovoljno teške da bih... I ovo ćemo da ostavimo. Nisu... Ne, treba će nam Late Moon možda u jednom trenutku. Ako nam nestane Half Moona. A i onako 18 burden od 96. Ne staće nam ako budemo išli u Shine of Storms. Ako budemo išli u Boletariju 2, napasit ćemo se. Ako ti kažeš da ćemo se napasimo, onda ćemo se napasiti. Napasit ćemo se. Znači, jebem ti let's play. Znači, ništa gore po ćelije možda ne od let's playa nema. Stvarno.